Plodnost u svakom slučaju zemljište sasvim odgovarajuće za proizvodnju mnogih biljnih vrsta. Znači, nismo toliko ograničeni što se tiče uzgoja biljnih vrsta i ovde Piroti. Kotlina, već je ograničenje usitnjenost parcela i tako dalje, ali tu je isto posebna tema. Da. Ali što se tiče generalno analize zemljišta pokazuju da ova zemljišta su poprilično plodna, a najplodnije i najbolja za uzgoj su, najlakše se obrađuju ova aluvijalna zemljišta, takozvani rečni nanosi, u okolini reka, znači to je Pirotska kotlina gde je preseca i tako reka Nišava, tu okolina i okolina drugih reka. Da. Znači, to su aluvijalna zemljišta, rečni nanosi, ovako se obrađuju. Sad, plodnost se menja, mi popravljamo plodnost ili je kvarimo. Da. Lošim đubrivom. Agrotehničkim merama. Agrotehničkim merama u svakom slučaju. A, analize zemljišta generalno pokazuju da ova zemljišta su na neki način srednje do slabije obezbedjena humusom, jer humus, da odmah razjasnimo, nije sva ona organska materija u zemljištu, razni korenčići, delovi biljaka i tako, već je humusne materije su poluprerađene na neki način, te organske materije, sastoje se od humusnih kiselina, pa humusa ima negde od 2 do 5% u našim zemljištima. Što ga ima više, to je bolje. Da, što kaže, da, što ga ima više, to je bolje, on je ona apsorptivna moć zemljišta, mikrobiološka, sve je to u humusu i sve zavisi te procesi u zemljištu, glavni zavisi od humusa. I tu možemo da kažemo da su naše zemljišta negde srednje obezbedjena humusom. Iz humusa se preračunava i azot, srednja obezbedjenost azota, lako pristupačnog azota. Što se tiče fosfora, slabije su naše zemljište obezbedjene fosforom. Negde ga ima čak i u tragovima. Treba da ga ima, recimo u zavisnosti od pH zemljišta, treba da ga ima negde oko od 10 do 15 mg za srednju obezbedjenost. Negde se je palao čak fosfor i na 2 mg. 3, negde ga ima u tragovima, to je posledica tako reći i lošeg đubrenja, odnosno krize poslednjih godina koja se javlja, nedostatka i nemogućnosti poljoprivrednika da unesu dovoljne količine fosfornih ili NPK đubriva na jesen i tako dalje. I kalijumom su uglavnom zemljišta dobro obezbeljena, to su što se tiče mikroelemenata. Makroelemenata. Što se tiče mikroelemenata, tu je potpuno različita situacija i što se tiče kiselosti, da kažem, je kiselost vrlo bitna za zemljišta, je tako prvo što se ispituje kiselost, jer kiselost ograničava uzgoj biljaka mnogih biljnih vrsta na tim zemljištima koja su kisela. Što se tiče kiselosti, babušnica ima više kiselog zemljišta u odnosu na Pirotsku kotlinu, pa i to je loša stavljena karakteristika, ako sam razumeo, kiselost ili ne? Ne, to je, znači, agrohemijske analize to pokazale, a to je, kiselost zavisi od geološke podloge, od toga kako je zemljište nastalo, ili vremenom, kažem, su vlažnosti kiše isprave karbonatne i tako dalje. Može da se i ta mera kiselost popravlja takozvanom kalcizacijom, odnosno unošenjem krečnog materijala u zemljište na nekih 4 do 5 godina u zavisnosti od stepena kiselosti. Kažem, na sreću, pomenuli smo malo pre Staru planinu, a i šire Pirotsko polje, nije toliko kiselo zemljište ni na Staroj planini, ni u Pirotskoj kotlini. Ima kiselosti, ima pojedine parcele, treba da se uradi kalcizacija i tako dalje. Ali, da kažem, na Stara planina dosta pokazuje neku slabu, blagu kiselost ili neutralnu reakciju, što je na sreću našu, da Stara planina je veliki potencijal za proizvodnju kvalitetne kabaste stočne hrane i na Staroj planini 52 vrste klasastih i najkvalitetnijih vrsta trava uspeva u prirodnoj vegetaciji, na prirodnim livadama. Kažu da Stara planina ima najkvalitetniju travu. Jeste, baš zbog toga što Stara planina ne pokazuje tu kiselost kao recimo Vlasina i okolina Vlasinskog jezera, gde uspevaju samo 4-5 vrste kvalitetne klasičnih trava, gde je kiselo zemljište izuzetno. Ajmo mi da siđemo u Kotlinu. Ima ih dosta sela. Za koji kraj
krupa, srnjana, da ne nabrajem, tako dalje. Gde je najplodnije zemljište? Uglavnom, kružni tok, kako ja nazivam ta sela, dobro. To je kad krenemo Poljska Ržana, Trnjana, Mali Veliki Jovanovac, ovamo preko Izvore i tako, kružni tok. Pa zatim i ovde prema Barije Čiflik, mada tu imamo jedan tip zemljišta, Barije Čiflik prema Blatu i Kostoru, naroče, Kostor recimo radi na najtežem tipu zemljišta, deo Barije Čiflik, ali ta se na tipičnoj smonici. Smonica je teška za obradu, to je zemljište teškog mehaničkog sastava. Po hemijskim karakteristikama ono pokazuje sasvim zadovoljavajuće rezultate što se tiče agrohemijske analize i hraniva, ali s druge strane posjeduje dosta gline i tih koloidnih materija koje koje onemogućavaju ovakvu obradu zemljišta. Nema dovoljno peska u njega i onda ako je suvo, ono se prave velike grudve kad se obrađuje, a ako je vlažno, ono se kaiše i tako znači. To su teška zemljišta teškog mehaničkog sastava. I znači tu ipak su najbolje rečni nanosi i za obradu i tako, i za gajanje svih biljnih vrsta. Ja sam laik u ovoj priči, ali onako praktično, kako gledam život i kako gledam gde se šta se sadi i tako dalje, na takav način razmišljam. Recimo, vinogradi uspevaju više prema Gnjilanu. Da. Nema ih ovde u Kotlini, a ovde uspeva žito, kukuruz i tako dalje. Zbog čega tako? Pa zbog toga što po obodu Kotline i prvo sunčanost je veća, po obodu Kotline, i tu su takozvana lakša... Više me zemlja interesuje, da. Sunčano, da. Da, to su takozvana deluvijalna zemljišta koja su nastala nekad u prošlosti pomeranjem glečera. I tako da glečeri kako su se spustali sa planine, oni su tu ostali kako su se otopili, tu su ostavili te, znači, te deluvijalna zemljišta. Možemo ovako da ih razlikujemo po tome što kroz njih ima i velika frakcija krupnih kamenčića i tako, da. Nepravilnog oblika i tako, jer je to velika sila glečeri kad se pomeraju, eto, oni lome sve pred sobom, stene, rone stene i tako dalje, to su takozvana delovina. A i sama vinograd i voćaci, oni zahtevaju ocednija i znači ta peskovitija zemljišta na neki način.